Poštovani slušalci, draga braćo i sestre, peto veče spasovdanskih svečanosti, jedna mala kruna na sve ono što smo pripremali tokom proteklih dana jeste nastup vokalne grupe Konstantin iz Niša. Subotičani koji su bili u velikoj većnici Gradske kuće, malo će biti ako kažem da su zaista istinski uživali u onome što su mogli da čuju te večeri. I upravo to je zapravo i tema razgovora sa jednim od članova ove vokalne grupe Konstantin iz Niša. U pitanju je gospodin Bojan Stanković. Pomaže Bog, dobroveče i dobrodošli u Suboticu. Bog pomogao, pozdravljam sve vaše slušaoce, hvala vam na dobrodošlici, evo mi već drugi put nastupamo u vašem gradu, bili smo prošle godine povodom Svetog Save, Svetosavske nedelje, ako ne grešim, u Srpskom kulturnom centru Dušan Radić, je li tako? U zadužbini Dušana Radića. Dušana Radića, tako je, gde smo imali jedan isto lep koncert, bila je puna sala. Evo, ovoga puta na poziv od dirigentice hora Sveti Roman Melod i crkvene opštine, mi smo pozvani da dođemo na, kako kažem, Spasovdansku nedelju, je li tako? Da učestvujemo u tom programu Spasovdanske nedelje i veliko je zadovoljstvo samo pevati pred subotičkom publikom ponovo. Ja želim da vas pitam, kakvi su vaši utisci s obzirom na ovacije i na činjenicu da Subotičani večeras nisu štedeli svoje dlanove? Jako je teško govoriti o svojoj muzici, o svom koncertu, malo nezahvalno, sigurno. Publika je bila divna, jednostavno publika te na koncertu ili ponese ili te spusti. Znači, tu nema, da kažemo, ne postoji treće. Ovoga puta stvarno je bilo lepo i da kažem, ne mogu sada da, ako uporedimo koncert od prošlog puta i ovaj koncert, čak i malo možda i suvišno upoređivati, svaki koncert je za sebe kvalitetan, ali ovo je, da kažem, stvarno bilo onako posebno i emotivno i lepo i zanimljivo i interesantno i vidim da je publika reagovala, što je najbitnije, da je ona reagovala na našu muziku, sala je bila izvrsna, akustična, nadam se da sve to što smo pravili od harmonija, od melodija, da je uspelo nekako da dođe do publike, tako da nama je najbitnije da se to njima dopalo i mislim da smo, kažem, govorim i u moje ime i u ime mojih kolega, prezadovoljni smo. Yeah.
Da kažemo, Subotičanima ima nešto malo o vama. Osnovani ste 2008. godine i ono što mogu da primetim jeste da ste u stalnoj potrazi za nekim novim muzičkim izrazima kroz raznovrsne žanrove, ali i stilove. Da, vokalna grupa Konstantin je nastala 2008. godine, oktobra meseca. Mi smo se sakupili više onako, da kažem, na samom početku drugarski. Mi smo svi dobri prijatelji, drugari, većina nas i znamo se dosta dugo. I svi ti prvi aranžmani koji su nastali su na nekim našim sedeljkama, gde smo mi sedeli, pevali, onako višeglasno, improvizovali. I onda smo se dosetili, hajde da te pesme, da kažem, ubacimo u naš repertoar, da tako krenemo. Nekako je to prirodno došlo i nekako te stvari koje su najprirodnije, verovatno, najduže i traju. Tako da, to je, da kažem, neka naša priča od samog početka i to se polako širilo. Opet vraćamo se na publiku, publika je to prihvatila. To je najbitnije, publika u Nišu prvo, mi smo imali nekoliko značajnih koncerata u Nišu u okviru Nimusa, Niških muzičkih svečanosti, gde smo imali koncert u prepunom pozorištu, gde je bilo nekih, ja ne znam, možda 500 ljudi, prepuno je bilo pozorište, to je bio naš onako bum na samom početku, gde smo mi sa nekom tom vokalnom a cappella muzikom uspeli da donesemo nešto malo drugačije. Ja ne mogu da kažem da to možda da to ne postoji u svetu. Ima u svetu tih grupa vokalnih i pevaju i tako, ali jednostavno hteli smo da neku našu muziku i ne samo našu, čak ja to i rusku, pa i klapsku, mi pevamo i klapsku muziku takođe, približimo publici na nešto malo drugačiji način. Taj drugačiji način je upravo način naših aranžmana, kako se pišu, tih višeglasnih aranžmana, opet akorada, pojavljivanjem glasova, imitacija, onda tu ti stilizovani aranžmani, etno-stilizovani aranžmani koji, da kažem, imitiraju donekle tu etno muziku i tako dalje. Tako da ima tu mnogo toga za priču, ali poenta svega jeste da je publika to prihvatila, da mi iz godine u godinu širimo svoj repertoar, tako da eto i prošle godine smo napravili jedan, hajde da kažem, možda i presedan, čak i maestro Bojan Suđić koji je bio na horskim svečanostima izjavio da prvu rukovet koju mi izvodimo Stevana Stojanovića Mokranjca prvo nije čuo odavno i ne sjeća se da li je nekad neko izveo, a pogotovo ne u ovom sastavu, jer rukovet je pisana za, konkretno prva, za muški hor. Tako da mi nekako širimo te granice, odnosno jednostavno pokušavamo da pokažemo da može i ovako. Ne samo na jedan način, nego i neki drugi, treći, pa eto, sad ne znam, publika kaže da li uspevamo ili ne. Uspevate u svakom slučaju, bar kada je suditi o našoj publici koja je večeras, malo je reći, uživala u svemu onome što ste pripremili. Pomenuli ste razne koncerte, znamo da se rado odazivate i na humanitarne koncerte, takođe imamo informacije i da ste nastupali i u dvoranama kakva je Kolarac ili tako, u Sava centru ste imali takođe jedan izuzetan nastup. U Vrnjačkoj banji ste na festivalu osvojili i lepu nagradu. Da, evo već polako ide i 7. godina, ne mogu više ni da se setim, ja to zapisujem, onako gde smo sve nastupali, šta smo sve radili. Evo, pomenuli ste par nekih naših nastupa, naravno na Kolarcu, to je bio jedan humanitarni koncert sa horom Braća Baruh, Sava centar, zatim mi smo prošle godine imali jedan interesantan nastup i interesantnu saradnju sa Valentinom Vukomanović, koja je napisala jednu pesmu. Mi smo učestvovali na Beogradskom proleću, odnosno sad se to zove Proleće u Beogradu. Tako da smo se i tu obreli, pevamo mi tako i neku, da kažem, pop, rock, jazz varijantu, evergreen, uglavnom pokušavamo u našem nekom tom radu, pokušavamo da neke pesme koje su već zaboravljene, da ih nekako izvučemo i da ih napravimo, da ih oživimo. Da ih obučete u novo ruho. U novo neko ruho, tako je, da ih obučemo u novo ruho, da ih otpevamo, tako da ima tu puno pesama, tipa, na primjer, Lutajućih srca, sećaju se
verovatno neki stariji lutajući srca su pevali Efimiju, pa ne znam, Predrag Ivanović, kvartet Predrag Ivanovića, Pod sjajem zvezda i tako dalje. Tako da smo se mi obrali i na tu stranu. Imali smo prošle godine i nastup na Mokranjčevim danima, zatim bili smo pre 2 godine gosti Banjalučkog hora Jedinstvo kod maestra Nemanje Savića. 3 godine za redom već idemo u Poljsku, tamo učestvujemo na jednom festivalu. Interesantno će biti, mnogi ne znaju da se u Poljskoj slavi Vidovdan, srpski Vidovdan, da, i mi smo učestvovali na tom festivalu, a u Bjalistoku, to je jedan grad na severistoku Poljske, a pored toga mi smo pevali, odnosno držali koncerte i duhovne muzike van tog festivala, u crkvi, bili na festivalu u jednom gradu na severu Poljske, tako da često idemo onda u Perast, tu smo bili već 3 godine, mislim da smo 2011. 12. i 13. išli u Perast i svake godine kad smo otišli uzeli smo Grand Prix, tako da to je na primjer interesantno. Sada malo pauziramo sa Perastom, pošto nekako dosta smo išli i tražimo neke druge destinacije. Evo jedna od njih jeste Subotica, evo već 2. godinu za redom smo u Subotici i nadam se naravno da ćemo i narednih godina dolaziti. Subotica je onako meni lično bliska i jako sam emotivno vezan za ovo podneblje i ovaj grad, tako da nadam se da će to u budućnosti, da će biti u budućnosti još koncerata ovde. Volela bih u ovom razgovoru da istaknem još nešto. Vi ste pozvani da učestvujete na jednom prestižnom festivalu evropskom u Nemačkoj koji će se održati u julu mesecu ove godine i pratila sam upravo kroz medije. Naravno, finansijska sredstva su ta koja mogu i da vas spreče da odete. Malo čas ste mi rekli da nažalost nećete uzeti učešće na ovom festivalu, ali takođe znam da će sledeće godine biti održan Svetski festival horova u Rusiji. Da li se za to pripremate?
To je onako jedna priča koja kreće iz Vrnjačke Banje. Kada smo mi prošle godine u oktobru mesecu bili na festivalu koji organizuje Interkultur asocijacija horova i vokalnih grupa. Oni organizuju festivale po celom svetu, Evropi i svetu, i ta neka evropska i svetska takmičenja svake druge godine. Mi smo u tom festivalu osvojili prvo mesto i zlatnu medalju u svojoj kategoriji. Bili smo u finalu, kao neki, da kažem, Final Six, kako se to danas popularno kaže, u tom samom finalu u borbi za Grand Prix. Za malo nam je izmaklo, Šveđani su bili prvi i bili su dobri, apsolutno, naravno bili su dobri, ali mi smo jednostavno ostavili jedan dobar utisak i umetnički direktor festivala nam je prišao i već nam tada usmeno rekao da će nas pozvati na evropsko takmičenje u Magdeburg ove godine. Mi smo, naravno, uložili sav svoj trud da pokušamo da nađemo neka finansijska sredstva, međutim nismo uspeli, nažalost, to je sada, te participacije su već prošle, tako da, nažalost, ove godine nećemo moći da odemo u Nemačku. Sledeće godine smo pozvani na tu horsku olimpijadu u Soči, šta će biti od toga vidjet ćemo, međutim, znate kako, ima puno festivala, ima puno koncerata, nama je svaki koncert i svaki festival bitan, svaki kontakt sa ljudima, tako da li to bio svetski festival, evropski, gradski, opštinski, međugradski, potpuno je svejedno, bitno je da se negde razmenjuje energija. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i ono što želim da kažem našim slušalcima jeste da vokalna grupa Konstantin iz Niša ima svoj renome. Publika je prepoznaje kako u Srbiji, tako i u Evropi. Želimo vam mnogo uspeha u daljem radu i nadamo se da ćemo se češće viđati u Subotici. Nadam se, još jednom hvala puno na gostoprimstvu, hvala na ovom razgovoru, pozdravljam vaše slušalce i nadam se da ćemo se uskoro opet videti. S Bogom.